Htjela bih nešto da kažem o rekonekciji. Pošto se i sama bavim time i mnogi su čuli o tome, o rekonekciji, o Eriku Perlu i o tom učenju i jednostavno je nešto što zaista preporučujem svakome da upozna, da osjeti te vibracije. Ali bih htjela da kažem da pored toga što znači to postoji, moje iskustvo sa time je isto fenomenalno i bavim se već jedno lepo vreme sa time i još pre nego što sam uopšte znala da se to zove rekonekcija i pre nego što sam upoznala lično Erika Perla, ali kada sam došla do spoznaje tog njegovog rada, onda sam vidjela da je to isti livelo i da to ima sličnosti, čak mogu da kažem da je to jedna ta ista Božja energija, taj jedan Božji pravac u nama koji kroz nas prostruji i oduševila sam se kad se pojavila ta spoznaja moja malo šire, jer sam jedno vreme mislila da sam sama u tome. Bilo mi je čudno kako da ja to, zbunjivo, kako da ja to sada prenosim. Ja sam osjećala, bavila sam se time, dešavalo su se čuda, ljudi se iscele oko mene i ja sam se u stvari iscelila na takav način. Imam malo svoju metodu, ali tu je to tu negde. Ali te situacije koje se događale oko mene, te isceljenja koje se događala, navodila su me sve više u istraživanja. I na kraju sam se priključila tome i vidjela sam koliko to ima smisla, a ljudi stalno šalju poruke posle tih događaja, posle spoznaje kroz moja delovanja i dolaze i samo pričaju o tome. Hej, Pipi, Mila, kako me oni zovu, pa dešavaju se čuda, vidi, pazi šta mi se dešava, ono, tako pričaju o tome. Meni to više ništa nije ni čudno, ništa nije novo, došla sam i do sve boljih saznanja, spoznaje šta se tu događa, ko je upozna sa metodom, zna kako se to radi, kako funkcioniše i na daljinu. I baš imam fenomenalne iskustva sa time, znači uopšte ne moram da budem pored osobe, ali jednostavno odradim sve to kako ja osjećam, kako trebam i dolazi do tih takvih fenomenalnih situacija. Znam da se dešava da znači ćelije u organizmu, tamo gde imaju neki teret, nazovimo tako, zbog negativnih naboja, zbog negativnih situacija koje su proživljene, nastani se u ćelijama, znači taj da kažemo minus, ja stalno to govorim kroz minus i plus je ono dobro, minus je ono loše i onda tu jednostavno postoji taj problem koji blokira na razne načine, čak stvara i bolesti. A onda kroz seanse rekonektivnog isceljenja jednostavno dolazi do razmene. Spoznaja da ja to mogu i to odradim, jednostavno delujem, desi se i u čovjeku nebitno gde, na kom delu tela. Mene uopšte ne zanima od čega čovjek boluje, ako boli ili ima problem, ako ima neki problem. Znači, to nije moja stvar. Ja samo odradim ono što ja trebam. Čovjek mi samo daje dozvolu da ja to odradim. I ja odradim što je do mene, čovjek sam doživi onda sam svoje spoznaje, može da mi ispriča, da mi oduševim se, uvek vidim i ja kad sam tu, vidim neke fenomenalne različite reakcije, jer svaka reakcija je u odvisnosti od onoga šta čovjek ima u svojoj posvesti, šta je u njegovoj ćeliji, ali se dešavaju, mi bi rekli, čuda koja u stvari i nisu za mene više čuda. Jednostavno je energija Božja i samo Božja ili pozitivna, kako god mi to zvali, koja kroz to delovanje se budi, odradi svoje, ono što treba i tu se
oslobađaju ćelije onog drugog, jednostavno nastupa transformacija. I ovo je jako velika pomoć za ljude kada oni ne mogu, u početku blokiraju se, ne mogu da aktiviraju, hoće da promene svoj život, hoće nešto da urade, ali nešto im ne da upravo to. Ovde dolazi znači jedna pomoć koja ih prvo oslobodi, obrnuti proces, da bi mogo da bolje može da vidi, da aktivira, znači da kreira, da stvara iz toga, oslobodi se onog drugog. Tako da rekonektivno isceljenje preporučujem svakome i tu se dešavaju samo čuda, samo dobre stvari, kako god čovjek samo treba da dozvoli, da oseti i da promeni svoj život. Ako ne može sam svojim delovanjem kroz misli, neka preokrenu drugačije, obrnuto kroz rekonektivno isceljenje, a to je u stvari i metoda koju sam ja odradila kada sam se iscelila. Nisam u početku znala kako da objasnim šta sam ja to odradila, jer ja sam došla do spoznaje sama od sebe kroz sebe, tražeći i želeći da ozdravim. I kad pogledam danas koliko je to od vrednosti, koliko je to fenomenalna stvar, ja samo kažem, Bože, hvala ti. I kažem i samoj sebi, hvala ti što si spoznala sebe, unutar sebe takvu, što je to nešto što sada znaš da je tako, imaš sigurnost sada u sebi, vodiš se sa time i nemaš više strahove koje si imala.